Drago braće, sestre, sveta liturgija Božja, neka je na zdravlje na spasenje današnji veliki praznik svetoga velikomučenika i istelitelja Pantelemona, čije ime nosi ovaj hram i ova od skoro i sveta obitelj. Hvala Gospodu Bogu i hvala svetom čudotvorcu i istelitelju Pantelemonu, pre svega što nas svake godine sabira ovde u ovom velikom broju, i neka da Gospod Bog mnogo, mnogo godina da se ovako sabiramo molitveno, da služimo svetu liturgiju, da se prečešćujemo telom i krvlju, da se molimo svetom Pantelemonu i Gospodu Bogu. Kao što smo to i prošle i preprošle godine rekli, da se molimo Gospodu, da molitve svetoga Pantelemona pre svega zaštite i čuvaju ovu svetu obitelj i ovaj kraj, a i da nas umnožavaju i sabiraju na ovom svetom mestu. I evo te molitve polako deluju, daju efekta, i evo svake godine se sabiramo ovde u velikom broju, a daće Gospod Bog i u još većem, i da se stvore uslovi da nesmetano ova sveta obitelj može funkcionisati i da ima šta narod da vidi kada dođe ovde, pre svega da se pomoli svetom čudotvorcu, a i da može da dođe, da obiđe ovu veliku svetinju, svetinja koja nam mnogo znači. Svetinja koja je projavljena baš u momentu kada je to bilo potrebno, a pre svega Gospod Bog zna kad i na koji način i u kom momentu projavljuje ili svetinju, ili neko čudo, ili bilo šta. Zna Bog zašto to i baš šta da radi u tom momentu. U pravom momentu Gospod Bog je ovde otvorio vrata da se stvore uslovi i da se oformi ova sveta obitelj na čelu sa našim domaćinom ovde, ocem Jermanohom Pajsijem, i da će Gospod Bog da mnogo, mnogo godina otac ovde služi svetu liturgiju, da utvrđuje bratstvo i da mu se bratstvo povećava, da ovde bude prava jedna monaška zajednica koja će dano-noćno prinositi svete molite, ne samo za ovu svetu obitelj, nego, draga braće i sestre, za sve nas. Velika je privilegija od Gospoda Boga kada jedan kraj, jedna parohija, crkvena opština, ceo jedan, da kažem, kraj dobije sveti manastir, gde se non stop proiznose molitve za ceo kraj, za sav narod, za sve one kojima je to potrebno, a svima je nama to potrebno. To je jedna velika čast i privilegija. Evo, mi nemamo, najbliža sveta obitelj nam je, evo, upravo ovde, novooformljena sveta obitelj svetog Pantelemona. Tek tamo imamo kod Leskovca, evo, kod oca Save, koji je danas molitveno sa nama prisutan. Hvala njemu što je došao i u moje ime, u ime očevo. Tu nam je, da kažem, najbliža sveta obitelj koju smo imali, ali hvala Gospodu Bogu, opet kažem, u pravom momentu Bog nam je dao ovu veliku svetinju. Toliko veliku svetinju da to ljudi koji su ovde odrasli, koji su rođeni, dobro znaju i pamte koliko sveti Pantelemon je ovde čuda učinio, koliko je darivao, što dece, što iscelenje od raznih bolesti, ali znao je da nekad bude brz na opomenu i oštar kada bi se neko ogrešio od ovu svetinju, bilo namerno ili nenamerno, ali sve to zarad spasenja, zarad ispravljenja našeg, nikako na neko zlo ili na neku pogiba. Hvala svima što ste došli danas, hvala pre svega na pozivu ocu našem Pajsiju koji nas je pozvao, hvala našem ocu Stojanu i ocu Savi koji su molitveno prisutni danas ovde sa nama, hvala našem ovogodišnjem domaćinu, gospodinu Batici, koji se potrudio da pripremi danas da nas sve ovde ugosti na ovaj veliki dan. Neka da Gospod Bog i našem domaćinu i budućem domaćinu, svima nama, sveti Pantelemon i njegove svete molitve, pre svega zdravlje, napredak, blagostanje i mir u našoj državi i u našim krajevima, da da Bog da se složimo, obožimo i da se umnožimo. Na zdravlje, na spasenje svima vama, neka je sveta služba Božja i sveto pričešće.
Manastir Svetog Pantelimona u selu, u Lebanskom selu Rafuna danas obeležava svoj dan. Oče, najpre srećan vam praznik. Hvala puno i vama takođe i svim Lebančanima ovde i nam i našim iz Rafune i oni koji su se odavde oselili dole u Lebane, pa i svim Lebančanima. Svi su ovde su došli sa raznih strana, svi danas slave. Hvala puno. Recite nam nešto malo više o današnjem prazniku. Danas slavimo Svetog Pantelejmona, velikog mučenika i iscelitelja. Sveti Pantelejmon je iz davnih vremena hrišćanstva, znači već iz trećeg, na prelazu između trećeg u četvrti vek, žive u gradu Nikomidiji u Maloj Aziji danas, Turskoj, ranije Grčkoj, to jest Romejskoj Maloj Aziji, u gradu Nikomidiji koji je jedno vreme bilo čak i prestonica carstva i bio je po zanimanju lekar. To jest bio još uvek učenik, učio se što bi danas rekli, učio medicinu i spremao se za poziv lekara, ali je iznad svega i pre svega imao čisto dobro srce. I videći takvo njegovo srce, Bog je zakucao na vrata tog srca, te duše, i Sveti Pantelejmon je čuo glas Boži, i pošto je njegov sluh bio čist i otvoren da čuje, i pošto je njegov vid bio otvoren da vidi te neizrecive tajne, on je čuo glas Boži i pošao je za Bogom. Njegovo obraćanje bilo je kroz sveštenika Ermolaja, koji je bio služio kao sveštenik u gradu Nikomidiji, koji isto tako postradao mučenički i slavi se jedan dan ranije, to jest juče se slavio. I Sveti Pantelejmon se obratio u veru i Bog mu je dao blagodat isceljenja, činio je mnogo čuda, mnogi ljudi su se isceljivali i mnogi su se obraćali u hrišćanstvo kroz njega i zbog njega. To sve došlo je do ušiju cara, kako se sećam, Dioklecijana. Ne mogu dobro da se setim kako se zvao car, mislim da je bio Dioklecijan, ali nisam siguran, trebalo bi. I on je pozvao Svetog Pantelejmona na istjazavanje, to jest na ispitivanje, i pošto Sveti Pantelejmon smjelo ispovedao veru u Hrista i pretrpeo mnogo mučenja, na kraju mu je odsečena glava i tako je postradio za Hrista. On je postradio ispod jedne masline i ta maslina je kasnije olistala, donela mnogi plod i čak od tog ploda su se isceljivali verni koji su tu pristupali sa verom. Kasnije su njegove mošti nošene po svetu, njegova glava jedno vreme je počivala u manastiru Hilandaru u doba cara Dušana, danas počiva u manastiru Svetog Pantelejmona na Svetoj gori u Ruskom manastiru, a jedna čestica njegovih svetih moštiju sa jednom ikonom koja je oko 150 godina stara, donešena iz Ruskog manastira Svetog Pantelejmona ovde, i mi je čuvamo ovde u našem manastiru. Danas su se verni poklanjali njoj jedna mala ikona, kako ste i videli. Tako da i mi imamo blagoslov kroz mošti Svetog Pantelejmona ovde. Malo čas ste mi u razgovoru rekli da ste ovde već 13 meseci. Za ovih 13 meseci, a i malo čas smo čuli od starešina Lebanskog hrama, da su se na ovom mestu, u manastiru Svetog Pantelejmona, u Lebanskom selu Rafuna, dešavala raznorazna isceljenja. Pa ako možete, ili ako ste čuli neke od primera, da nam kažete. Pa ne samo za 13 meseci, nego od kako postoji crkva, od kako postoji ova svetinja, ona je obilovala isceljenjima. Sveti Pantelejmon je bio isceljitelj za živote i nastavio tako i posle smrti da daje zdravlje onima koji boluju. Svako ko se obraća njemu sa verom, opet ako je to po volji Božije, koji je na korist onih koji se obraćaju, dobija isceljenje. Ovde ova svetinja je kroz, može se reći, vekove okupljala narod, okupljala ne samo, kako smo rekli malo prije, iz ovog kraja, nego iz celog Lebana, iz okolina. Evo sad već dolaze iz Beograda, iz inostranstva dolaze ovde da se poklone, da se pomole, i svakim danom sve više i više ljudi dolazi ovde. Pod krov ovog manastira mnogi su nalazili utehu, mnogi su nalazili i isceljenje i ukrepljenje u svojoj borbi. Mnogi su dolazili da se pročitaju molitve ili na razgovor da porazgovaraju, i tako su oni po svojoj veri i, naravno, po volji Božjoj dobili. Bilo je isceljenje duše, bilo je isceljenje tela. Svakako postoji isceljenje tela gde čovek ozdravi od neke bolesti, no postoji isceljenje duše gde čovek, budući dušom potpuno slep i udaljen od Boga,
prosvećuje se i dobije to duševno zdravlje, zdravlje svoje duše gde kreće na put Boži, gde smjelo i pravo stoji pred Bogom, podižući svoje ruke na molitvu. I hvala Bogu, ja više nekako, kako da vam kažem, više cenim to iseljenje duše čovečije. I mnogo ljudi blagodarimo Bogu, opet kažem, mnogo mi je draže to što je mnogo ljudi došlo ovde, po prvi put se pričestilo, odavde su krenuli da idu na svetu liturgiju, krenuli da poste. I to je za mene jedna velika radost što, eto, ja sam na neki način kao neki instrument Boži učestvovao u tome da pomognem tim ljudima. Ja sam svakako bio samo jedan sasud, jedan instrument kroz koji je Bog delovao na te ljude. I to je meni je puno srce zbog toga. I malo pre sam pomenuo u svojoj besedi posle liturgije da blagodarim naročito Bogu za svoju duhovnu braću, za svoju duhovnu porodicu. To je jedna omladina, njih 10-15, možda i više, nisam siguran, koji ovde dolaze redovno, koji nam pomažu, koji se mole Bogu sa nama, koji su tu. I kad je nama teško i kad smo radosni, oni su tu da zajedno sa nama podeli našu radost i našu tugu. Ja pre svega, iznad svega, za to blagodarim Bogu i to smatram kao najveći dar Svetog Pantelimona ovde, najveći dar Boži meni ovde, od kako sam ja došao. Obzirom da je danas radni dan, bilo je dosta vernika na liturgiji, šta biste poručili i vaš pozdrav i pozdravna poruka za one koji nisu bili u mogućnosti da danas budu ovde sa nama? Oni koji nisu bili u mogućnosti, bilo da su radili, bilo da nisu imali prevoz ili sve, ja bih htio da ih eto pozdravim odavde iz naše svetinje i da ih podsjetim da se mole Bogu za nas, za naš manastir ovde. Naš manastir je u izgradnji, a prve godine su mnogo teške. I pored sve te materijalne pomoći, pored sve te fizičke pomoći, svakako je potrebna i duhovna pomoć, da čovjek stane pred Bogom i da kaže: pomeni Gospode bratstvo Rafunskog manastira, pomeni Gospode Pajsija, jeromonaha ili drugi ovde sabrani. I svakako preporučio bi svima da se potrude prvo radi sebe, za svoj duhovni život, da se potrude malo da krenu korak napred u duhovnom životu. Ako mi napravimo jedan korak napred ka Bogu, Bog će napraviti 99 ka nama. Da malo poste, malo se mole Bogu, da se ispovedi, da se pričeste, bit će im svakako mnogo bolje, mnogo lakše u svemu posle toga. Svakako, hvala Bogu, mnogo ljudi ovdje posti i moli se Bogu. Mnogo ljudi se pričešće dole, svakako, ovdje ređe dolaze zato što smo malo udaljeni, ali u Lebane ima dosta ljudi koji dole odlaze u crkvu i ovdje dođu povremeno, pa jednomesečno, mnogi imaju tako svoj kao na neki način običaj da makar jednomesečno dođu ovde da se ovde pomole na liturgiji. Mi ovde imamo liturgije svakodnevno od 7 sati ujutru u radnim danima, a od 8 nedeljom i praznicima. I svakom od naših vernih ovde iz grada i svima upućimo ovako poziv da dođu, da nas posete, naravno da posedimo, da popričamo. Mi smo tu za sve njih i mi, naš manastir, naravno, mi smo monasi koji se molimo Bogu i trudimo se za sebe, ali se isto tako trudimo i za druge, trudimo se i za sav taj narod. I to je naš zadatak, da svedočimo Boga narodu, tome gde smo se našli, gde smo ovde u ovom gradu, u ovom lepom carskom gradu koji je to kroz vekove postoji, koji je i meni samo mnogo dragi, ja sam mnogo zavolao ovaj grad, mislim ovo mesto, sad nema status grada, ali ja ga tako iz ljubavi zovem carski grad. A samo da kažem, Lebane, kao što ima veze sa hlebom, a postoji u svetoj zemlji u Palestini grad Vitlejem, gde je rođen Gospod Isus Hristos, a to mesto znači dom hleba. I tako ja Lebane zovem u svojoj ljubavi srpski Vitlejem. I tako volio bi da i ovaj naš narod ovde, da se tako vlada dostojno, da budu pobožni kao što su bili ti Vitlejemljani u doba Gospoda Isusa Hrista, koji su čuli da se rodio Spasitelj u pećini i pohitali su da vide Gospoda, da mu se poklone dok je ležu u jaslama. A tako isto ja i naše Lebančane molim da pohitaju ka Gospodu, jer Gospod svakoga od nas čeka raširenim rukama da svako dođe ka njemu i raduje se svakome ko dolazi. Bez obzira, nije bitno kakav je čovjek koji dolazi.
Može da bude i najgori, da bude i pijanica i narkoman. Bog svakoga jednako primi, Bog svakoga jednako voli. Čak i one koji su loši voli više. Kao što majka više voli bolesno dete dok ne ozdravi, tako i on više voli te ljude koji su slabi dok ne ozdrave, dok se ne ukrepi i raduje se njihovom ozdravljenju. Mnogo se raduje njihovom ozdravljenju. I zato bih zamolio da oni eto pruže radost Gospodu, da oni obraduju Gospoda tim svojim obraćenjem ka njemu i svojim u buduće primjernim, uzornim životom. Hvala vam najlepše. Hvala i vama što ste nas i vi posetili. Hvala i našem dragom predsjedniku opštine koji nažalost nije mogao da dođe sad da bude sa nama. Mi smo se čuli telefonom i on nam je čestitao praznik. Eto, došli ste vi umjesto njega, vaša delegacija. Blagodarim i njemu za svaku pomoć koju nam pruža ovdje. Eto, pomogao nam je prošle godine dosta oko grejanja. Tu svakako, to je jedna veća investicija koju mi nismo mogli da obezbedimo. On nam je pomogao oko toga. I uvek je tu kad ga pozovemo da nam se odazove i da nam pomogne. Nadam se da će tako biti i dalje. Nema razloga naravno da ne bi bilo i mi smo naravno uvek tu za njega da nas posjeti kad god hoće. Da se vidimo i mi njega naravno da posjetimo dole kad možemo. Tako, hvala vam još jednom za... Ja ću samo za kraj još jedno pitanje. Recite mi šta vam je u ovom trenutku najpotrebnije? Uskoro će i zima... Počele su pripreme za zimnicu, za zimu. Šta je to što vam je najpotrebnije? Pa znate kako, mi radimo naše planove ovako na duže. Naprimjer, po godinu dana unapred planiramo šta ćemo kad da radimo, da bismo mogli da se unapred ispremimo. Sad nadamo se do zime, samo da se malo zahladi, da stavljamo fasadu na konak. Pošto naš konak, kako ostavljeno s polja, jako, da ne kažemo ružno, ali neugledno izgleda. I onda kad dođu ljudi sa strane, tako malo kažu, pa kako, što je ovako, što malo ne popravite, to je to, mi ćemo sad uz pomoć Božja se potrudimo i krenuli smo da sakupljamo novac za fasadu, da uradimo fasadu na konaku. Sad su malo poskupio materijal, ali nadam se da ćemo da skupimo za jedno mjesec do dva i kad malo bude hladno, pošto se fasada radi kad je malo tako na jesen, kad bude malo hladnije, da uz pomoć Božju krenemo da postavljamo fasadu. Mi ćemo da krenemo koliko novca imamo, tako ćemo da krenemo. I nadam se da ćemo da uspemo sve da završimo, ako ne uspemo, ostavit ćemo. Pa kad skupimo dovoljno novca, to nam je tako sad ovako aktualno. Unapred primamo sa blagodarnošću svaku pomoć. Drago nam je ko uplati tako i ko dođe lično i donese. Za svakoga nam je jednako drago i svakome jednako blagodarimo. I mi nadamo se da će ih Sveti Pantelejmon i sam Gospod Bog nagraditi svakim dobrom neba i zemlje, svakim blagoslovom neba i zemlje. Hvala još jednom. Hvala i vama. Srećan praznik i prijatelj.